Thank you.
ćutanje, ono što ide na početku, a i bolje da ga se čeka zbog toga. Neće brzo. Svima. Otvaram 8. sednicu Skupštine gradske opštine Mladenovac. Pre nego što pređemo na prozivku odbornika, pozivam vas da minutom ćutanja odamo poštu preminulom odborniku Nenadu Jovančeviću. Moja večna slava i hvala. Slava. Molim sekretara Skupštine da izvrši prozivku prisutnih odbora. Dobar dan svima. Andonovana. Bošnjaković Nenad. Vasiljević Miroslav. Vičovac Tijana. Bujanić Dragana. Vuksanović Jasmina. Gigo Vjelica. Glišić Nemanja. Guberinić Gregor nije prisutan. Dimitrijević Mirjana. Dimitrijević Bjeličić Gordana, Đorđević Dejan, Đurić Aleksandar, Živanović Petar, Živanović Petrović Bojana, opravdano odsutna, Živković Aleksandar, Zdilar Boris, opravdano odsutan. Zdravković Marija, Gnjatović Dušan, Ilić Jovana, Ilić Slađana, Janković Milica, Janjić Snežana, Jovanović Jovana, Jovanović Nebojša, Kevkić Dragan, Matejić Željko, nije prisutan, opravdao odsustvo, Mijajlović Miodrag, Ilić Miličević Bojana, Milošević Tanja opravdala svoj izostanak. Mladenović Ranđel. Nikolić Predrag. Ninković Dejan. Pavićević Snežana. Pavlović Aleksandar. Pavlović Marko, Pantić Miloš, Papić Milun, nije prisutan, opravdao izostanak, Petrović Miloš, Radojičić Darko, nije prisutan, opravdao izostanak, Radomirović Milina, Ranković Saša,
Tu je. Ratković Saša nije prisutan, opravdao izostanak. Romandić Radmila. Savković Milan. Sekulić Slobodan. Soskić Nataša. Stevanović Zoran. Stojiljković Dragana. Stojanović Ivana. Subotić Zoran. Tanasijević Slobodan. Ćosić Zoran. Cvetković Aleksandar. Konstatujem da sednici prisustvuje 45 odbornika, što predstavlja dovoljan broj za rad i punovažno odlučivanje Skupštine. Pre nego što pređemo na utvrđivanje dnevnog reda, pitam odbornike da li ima primedbi na zapisnik sa 7. sednice Skupštine. Izvolite. Sastavnom delu sednice koja je namenjena za postavljanje odborničkih pitanja, odbornička grupa većine kolektivno ustala, znači jako bučno, i napustila sednicu. Da se razumemo, ja ne osporavam pravo odbornika bilo samostalnom da odlučuje u skladu sa svojim političkim uverenjima i opredelenjima ili kolektivno da odrede kada će u kom delu sednice i na kojoj sednici uopšte da prisustuju. Malo je nesvrsishodno da odbornici većine napuštaju sednicu jer je reč sa sednicu koju su oni zakazali. Predsedavajući je bio dužan tada da sednicu prekine dok se ne stvori osnovan red za rad Skupštine, znači dok ne bude tišine i mira, da u tom trenutku izvrši prozivku odbornika da vidi da li postoji kvorum, hvala Gospodu Bogu dragom, i domaći izdajnici ovi dosmanlije nisu izlasali na lokalu da sednica može da teče i sa radom i bez odbornika, znači na lokalu to ne važi kao u Skupštini da može da bude predsedavajući, čak ni on ne mora. Ne piše ni ta jedan, kad su ukinuli kvorum, ne piše ni ta jedan. Znači, dužna je bila da prekine sednicu, da posle, kada se stvori red na sednici, da izvrši prozivku i da prebroji odbornike. Za slučaj da ne postoji kvorum, kao što kvorum nije postojao, sednica nije imala uslove da se nastavi i ta sednica, znači, ne bi bila završena, znači, sednica koja nije završena. Pravno se, vi se pozivate, evo završavam, vi se... Aman, gospođo, upravo to pokušavam. Vi se pozivate po svakoj tački dnevnog reda da poštujete zakon, kao da ćete vi po dnevnom redu da stavite tačku gde zakon ne poštujete. Znači, da niste napravili ovu omašku, ovu glupost sa zapisnikom, ja ne bih mogao ni da kažem da prosta sednica uopšte nije održana, jer sednica koja nije završena pravno se smatra neodržanom. Dakle, mi nismo prošlu sednicu završili, nismo, znači, prošlu sednicu održali, a sada zasedamo novu. Samo mi recite konkretno šta... Konkretno, da se zapisnikom ustanovi da prošla sednica nije završena, uz vaš propust proceduralne prirode. Da prošla sednica nije završena i ne može se smatrati održano. Do daljnjeg. Hvala. Radikalne stranke. Ko je za? Srpske radikalne stranke. Srpske radikalne stranke.
Ko je za? Ima li protiv? Konstatujem da predlog odbornika Srpske radikalne stranke glasanjem 3 za, 41 protiv i bez uzdržanih nije izglasan. Tako da konstatujem da smo usvojili, da stavljam na glasanje zapisnik sa 7. sednice Skupštine gradske opštine Mladenovac. Ko je za? Ko je protiv? 3 protiv. Uzdržanih? Konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 7. sednice Skupštine gradske opštine Mladenovac sa 41 glasom za, 3 protiv i bez uzdržanih. Uz poziv za ovu sednicu Skupštine dostavljen vam je predlog dnevnog reda i materijal za predložene tačke dnevnog reda. Osim za 8. tačku za koju vam je materijal dostavljen pred početak sednice. Odborniku Nebojši Jovanoviću dostavljeni su odgovori na odbornička pitanja postavljena na prethodnoj sednici Skupštine. Sada bi prešli na utvrđivanje dnevnog reda ove sednice i obaveštavam vas da do početka ove sednice Skupštine nisu pristigli predlozi za izmenu i dopunu predloženog dnevnog reda. Samo da napomenem da gospodin Slobodan Petrović, dok mu se mandat ne potvrdi, ne može da glasa. Da. Pošto nema predloga za izmenu i dopunu predloženog dnevnog reda, prelazimo na glasanje o predloženom dnevnom redu. Ko je za predloženi dnevni red? Ima li protiv? Uzdržanih? Konstatujem da smo utvrdili dnevni red ove sednice sa 41 glasom za i prelazimo na rad po dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda je predlozi rešenja o prestanku i potvrđivanju mandata odbornika Skupštine gradske opštine Mladenovac. Administrativno-mandatna komisija na sednici održanoj 10.8.2021. godine u skladu sa odredbama poslovnika razmatrala izveštaj izborne komisije gradske opštine Mladenovac u kome se navodi da opštinski odbor Srpske radikalne stranke u Mladenovcu dostavio obaveštenje pod brojem 3482 od 30.7.2021. godine o nastupanju činjenice smrti odbornika u Skupštini gradske opštine Mladenovac Nenada Jovančevića, te da su se stekli uslovi za utvrđivanje prestanka mandata odbornika u skladu sa članom 46 stav 1.8
Zakona o lokalnim izborima. Na osnovu navedenog, Administrativno-mandatna komisija predlaže da se utvrdi prestanak mandata odborniku Nenadu Jovančeviću. Na istoj sednici, Administrativno-mandatna komisija, razmatrajući izveštaj izborne komisije o sprovedenom postupku, donela je mandata odborniku, utvrdila je predlog rešenja kojim se predlaže da se potvrdi mandat odborniku Slobodanu Petroviću sa izborne liste dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Materijal za ovu tačku blagovremeno vam je dostavljen. Da li ima potrebe da raspravljamo o ovoj tačke? Stavljam na glasanje predlog rešenja o prestanku mandata odbornika Nenada Jovančevića. Ko je za? Ima li protiv? Nema. Uzdržanih nema. Konstatujem da je utvrđen prestanak mandata odborniku Nenadu Jovančeviću usled nastupanja činjenice smrti. Stavljam na glasanje predlog rešenja o potvrđivanju mandata odborniku Slobodanu Petroviću, članu Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj. Stavljam na glasanje predlog rešenja o potvrđivanju mandata odborniku Slobodanu Petroviću. Ko je za? Ima li protiv? Ne. Uzdržanih nema. Konstatujem da je potvrđen mandat odborniku Slobodanu Petroviću sa izborne liste dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Molim sekretara Skupštine da izvrši ponovnu prozivku. Andonov Ana. Bošnjaković Nenad. Vasiljević Miroslav. Vičovac Tijana. Vujanić Dragana. Vuksanović Jasmina. Gigov Jelica. Glišić Nemanja. Kuberinić Gregor, opravdano odsutan. Dimitrijević Mirjana. Dimitrijević Bjeličić Gordana. Đorđević Dejan. Đurić Aleksandar. Živanović Petar. Živanović Petrović Bojana, opravdano odsutno. Živković Aleksandar. Zdilar Boris, opravdano odsutan. Zdravković Marija. Ignjatović Dušan. Ilić Jovana. Ilić Slađana. Ilić Milićević Bojana. Janković Milica. Janjić Snežana. Jovanović Jovana. Jovanović Nebojša. Kevkić Dragan. Matejić Željko, opravdano odsutan. Mijajlović Miodrag. Milošević Tanja, opravdano odsutna. Mladenović Ranđel. Nikolić Predrag. Ninković Dejan.
Pavićević Snežana, Pavlović Aleksandar, Pavlović Marko, Pantić Miloš, Papić Milun opravdano odsutan, Petrović Miloš, Petrović Slobodan, Radojičić Darko opravdano odsutan, Radomirović Milina, Ranković Saša, Ratković Saša opravdano odsutan, Romanović Radmila, Savković Milan, Sekulić Slobodan, Soskić Nataša, Stevanović Zoran, Stojiljković Dragana, Stojanović Ivana, Subotić Zoran, Tanasijević Slobodan, Ćosić Zoran, Cvetković Aleksandar. Konstatujem da sednici posle donošenja navedenih rešenja prisustvuje ukupno 46 odbornika. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, a to je izveštaj o izvršenju odluke u budžetu gradske opštine Mladenovac za period januar-jun 2021. godine. Uz poziv za ovu sednicu dostavljen vam je izveštaj o izvršenju odluke u budžetu gradske opštine Mladenovac za period januar-jun 2021. godine, koji je sačinila nadležna služba, a koji je veće na sednici održanoj 19.7.2021. godine razmatralo i usvojilo. Takođe, na istoj sednici, u skladu sa odredbama poslovnika, veće je utvrdilo predlog zaključka o davanju pozitivnog mišljenja na rešenje o utvrđivanju izveštaju o izvršenju odluke u budžetu gradske opštine Mladenovac za period januar-jun 2021. godine, koji vam je sa navedenim izveštajem blagovremeno dostavljen. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Izvolite, gospođa Anđelka Milovanović. Oblazivača ću vam se obratiti kratko, obzirom da smatram da materijal iscrtan, ima stotina strana, objašnjeno je sve što treba da se objasni i već smo se, imali smo izveštaj za prethodnu godinu, tako da već vam je poznato sve na što treba obratiti pažnju. Dakle, izveštaj za ovaj period, izveštaj o izvršenju odluke u budžetu, prati dalje stalni rast suficita, tako da je suficit u ovom periodu iznosio, znači, pored suficita iz prethodne godine koji je prenet u ovu godinu za, na razmatranje i usvajanje i izvršavanje po određenim stavkama. Dakle, budžetski suficit je za ovaj period januar-juni, dakle, 23.975.668. Dakle, u odnosu na neutrošena sredstva koja su bila 31.12.2020. godine, koja su iznosila 62.879.000, za ovaj period, dakle, uvećala su se još neutrošena sredstva, odnosno suficit, ostvarena neutrošena za 23 miliona. Što se tiče ostvarenih prihoda, odnosno svi izvori ostvareni su sa 56,79%, što je otprilike ovaj procenat i pripadajućeg perioda, a rashodi su izvršeni po svim izvorima 48,26%. Iz ovoga se vidi da je ostvaren na razlika
u ovom delu suficita, kao što sam pomenula. Stanje na računu izvršenja budžeta na dan 36. iznosio 62.843.373 dinara. Što se tiče izvršenja budžeta, kratko bih se osvrnula samo na pojedine stavke, mada vam kažem da su sve stavke poprilično jasno izdefinisane ovde i mogu reći da su se sve stavke što se tiče stalnih troškova, plata i rashoda zaposlenih su u okviru i odnosno 50% i ispod 50%. Korišćenje roba i usluga takođe ispod 50%, dok su recimo specijalizovane usluge i tekuće popravke i održavanje malo nešto iznad, jer smo imali održavanje, tu spadaju naravno i održavanje ostale opreme i ostalih po gradu, naravno održavanje mobilijara, puteva i ostale imovine i osnovnih sredstava. Što se tiče po programima, kao i svake godine, Gradska opština Mladenovac i predstavnici, odnosno predstavnici vlasti su posebnu pažnju obratili na realizaciju komunalnih delatnosti. Tu smo, znači, posebnu pažnju se obratila na održavanje javnih zelenih površina, čistoće, održavanje pijaca, tu smo imali, dakle, vidjet ćete i kroz program izvršenja i kasnije kroz program izvršenja ovog perioda javnih komunalnih preduzeća, njihovih programa poslovanja, dakle, subvencija koja je Gradska opština Mladenovac ulagala u naša javna komunalna preduzeća. Takođe, radilo se na rekonstrukcijama vodovoda i izvorišta i opremanje bunara. Dakle, urađene su 4 bunara, takođe vodovodna mreža je rađena na raznim područjima, ne bih nabrajala jer ima dosta ovih projekata, to vam je pod 11.02 programskom aktivnošću. Takođe, urađene su i kanalizacione mreže, urađene su razne pešačke staze, po mesnim zajednicama, ne samo po gradu, dakle, nego i po mesnim zajednicama. Takođe, obratila se pažnja na lokalni ekonomski razvoj, odnosno zaključeni ugovor sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, kao što ste videli da je usvojen lokalni akcioni plan zapošljavanja, tako da se po njemu realizuje ova sredstva od 3.696.000 dinara. Takođe, akcenat je stavljen na poljoprivredi, izdvojena su dodatna sredstva za osemenjavanje goveda, dakle, poljoprivrednim gazdinstvima se davale subvencije za ovu namenu. Takođe, vodilo se računa i upravljanje zaštitom životne sredine, jer je akcenat u ovom periodu i od inostranih sredstava, izvinjavam se, na zaštiti životne sredine, tako da sve vrste otpada, kao što su upravljanje otpada i iz seoskih mesnih zajednica, divljih deponi i ostalo, vodilo se računa da se što više očisti, da se naš grad u tom smislu održava u dobrom stanju. Takođe, vodilo se računa naravno o putnoj infrastrukturi, tako da je što se tiče unapređenja puteva, odnosno bezbednosti saobraćaja na putevima na području Gradske opštine Mladenovac, uloženo je i za održavanje putne infrastrukture ukupno 54 miliona ili 64,91% od ukupno planiranih 83 miliona. Takođe, za predškolsko obrazovanje je izdvojeno 1 milion dinara, u toku je javna nabavka u predškolskoj ustanovi Jelica Obradović, kada budemo dobili dokumentaciju, mi ćemo za okradu, čini mi se da se radi, mi ćemo ta sredstva preneti. Takođe, za srednje obrazovanje odvojena su sredstva i izvršena za Petnicu, dakle, deca nisu bila uskraćena za finansiranje
njihovog boravka u Petnici. Što se tiče socijalne i dečje zaštite, poseban akcenat je stavljen na isplate naknade za novorođena dete, koje znate da je Skupština donala odluku da se sa 10.000 poveća naknada na 20.000 i u ovom periodu je utrošeno od 6.851.000, utrošeno 71,94%. Takođe, za porodični i domski smeštaj je utrošeno 1.233.000, sva deca su bila pokrivena sa rashodima, odnosno opština je pokrila sve njihove troškove u domskom smeštaju. Takođe, smo izdvojili sredstvo, iako znamo da nije naša nadležnost za isplatu ličnih pratioca za deca sa posebnim potrebama, opština je izdvojila 3.509.811, znači na odgovornost rukovodstva opštine, ovaj projekat je sredstva su izdvojena za ovaj projekat i za 6 meseci su izvršeni svi troškovi koji su bili potrebni preko nevladine organizacije koja je licencirana za ovu vrstu poslova. Takođe, studentske stipendije su isplaćivane u roku od 1. do 5. Takođe, što se tiče zdravstvene zaštite, odvojila su se određena sredstva za javno zdravlje, pomogla su se domu zdravlja i bolnici našoj za njihove potrebe koje su iskazali u ovom periodu. Takođe, u okviru razvoja kulture i informisanja izdvojena su sredstva koje svake godine i za umetničko stvaralaštvo, za kulturnu produkciju, za indirektnu korisnika Centra za kulturu i turizam, za obeležavanje raznih manifestacija, počevši od značajnih datuma Gradske opštine Mladenovac, preko projekata Kosmi i okruženje despota Stefana Lazarevića, manifestacije iz oblasti kulture, publikacije, razne prezentacije, sakralna arhitektura, što gospodin Njotić može mnogo, mnogo da priča, verovatno će imati prilike određenog trenutka da to kaže. Takođe, naravno, znamo da je opština Mladenovac uvek ulagala u razvoj sporta i omladine i u ovom periodu preko davala je podršku lokalnim sportskim organizacijama, udruženjima i savezima, posebno preko našeg sportskog saveza, kao organizacije koja je nadležna za realizaciju ovih programa. Takođe, dosta se sredstava izdvojilo i dala podrška za predškolskom i školskom sportu i za funkcionisanje, naravno, naše sportske ustanove, sportska rekreacioni centar Ljubomir Ivanović Geđa, u što je u više navrata data i subvencija. Takođe, vidjet ćete da su oni sada i kroz ovaj rebalans planirali, a mi ćemo kroz sledeći rebalans uvrstiti 1.000.000 dinara za realizaciju određenog posebnog programa sanacije, subvencija sportsko-rekreacijenog centra. Takođe, kao i svake godine, i u ovom periodu se ulagalo, odnosno kroz edukaciju mladih, malu školu politike, mladi digitalni marketing, edukacija na prevencije nasilja itd. za određene kategorije mladih naših naraštaja. Urađeni su tereni za male sportove. U okviru lokalne samouprave uprava je funkcionisala u skladu sa statutom i odlukom organizaciji. U izveštajnom periodu za 6 meseci, januar-februar, uprava je svoj doprinos dala, odnosno ostvarenje je sa 95%, to je kroz izveštaj o radu uprave Gradske opštine Mladenovac, koju je podnala veću načelnica uprave. Sve ostalo što bih rekla sadržano je u ovom posebnom delu. Ne bih se posebno, sada ima mnogo ovih programa i programskih aktivnosti, znači sve što se tiče revizije u ovom periodu takođe, vi ste imali izveštaj revizije koja su imali primedbe, 3 prioriteta, vidjet ćete i kroz ovaj akcioni plan koji ćemo usvojiti, to je prioritet 3. Što se tiče odazivnog izveštaja, mogu vas samo obavestiti da smo
uradili odazivni izveštaj u roku od propisanim izveštajem i nalogom Državne revizorske institucije, prosledili smo i smatramo da je izveštaj zadovoljio i da je dobio pozitivnu ocenu, odnosno odličnu ocenu u ovom delu odazivnih izveštaja i čak nešto što je bio prioritet 2, dakle kroz izveštaje, odnosno izradu određene dokumentacije prilikom izrade odluke o budžetu za 2022. godinu, mi smo već sve to otklonili, nedostatke i nepravilnosti, ako se tako može reći, tako da smo i to dostavili u sklopu ovog odazivnog izveštaja po prioritetu 1 koji smo bili dužni da damo u roku od 90 dana. Hvala. Zahvaljujem. Anđelki koja je iscrpno sve nam ovdje objasnila. Da li se još neko javi za reč? Izvolite. Šta bi bilo da gospođa nije rekla da će biti kratka. U principu za ovakve tačke dnevnog reda i nema šta mnogo da se diskutuje. Uglavnom se diskutuje o tome da li je bilo u skladu sa predloženim budžetom ili ne. U principu i ova tačka, znači izveštaj je uvijek dobar, što je više u skladu sa predloženim i čak i da je nešto urađeno bolje od predloženo, kao izveštaj bi mu bio nedostatak i obrnuto. Tako da nema mnogo šta da se polemiše o izveštaju budžeta, uglavnom je onako kako ste planirali. I da je gospođa ispoštovala to, sve bi bilo u redu, kritike se zapravo sve kritike se odnose na nakaradan predlog budžeta koji je usvojen i tako nakaradan predlog je fantastično sproveden. Ali pošto je gospođa hvaleći, praktično ona nije hvalila sprovođenje. Sprovođenje se hvali tako što kaže sproveli smo po planu. Jedna rečenica čak nije ni proširena. Gospođa je ovde pola sata i više hvalila zapravo budžet koji je predložen, koji je već hvalila na sednici gde je budžet predlagan. I onda se, da ne, hvalila je ovde sve i svašta, bit će dovoljno da se uhvatim samo za dve, tri stavke koje je pohvalila, koje nisu baš tako kako zvuči kada ona na tu temu govori. Hvalili ste komunalne usluge. Složit ću se ja sa vama da su komunalne usluge, barem za jednu nijansu bolje od usluga komunalnih kakve su bili za vreme prethodne vlasti. Ali samo blaga nijansa od koje trebate da se stidite, a ne da se ponosite, jer su zahvatanja mnogo veća nego za vreme prethodne loše izdajničke vlasti. Tako da su komunalne usluge morale mnogo, mnogo bolje da budu. Hvalite komunalne usluge, dakle, a recimo za koliko ima, 2,5-3 meseca. Za 2,5-3 meseca, znači pričali ste lepo o komunalnim uslugama po tački izvršenja budžeta. Imam ja pravo da kažem ružno o komunalnim uslugama po istoj toj tački. Da li ovde na temu dnevnog reda je sve što se kaže pohvalno po nekoj tački, jeste po tački, a na istu tu temu, po istoj toj najsitnijoj stavkici, ako se govori negativno, skrenulo se sa tačke dnevnog reda. Ni malo nisam skrenuo sa tačke dnevnog reda, barem ne ni milimetar više nego gospođa. Jer ja ću ovde kritikovati 2-3 stavke, a ona je hvalila ovde 20-30 stavki. Čak i mala igrališta. Ko da to nekog ovde mnogo zanima. Dakle, konkretno, komunalne usluge, kažem, za nijansu jesu bolje od prethodne vlasti, jer su i dalje katastrofalne. Prethodna vlast nije uopšte naplaćivala komunalne usluge po cenama kojima vi naplaćate, to prvo. Drugo, jesu malo bolji putevi, kažem, nijanse su u pitanju, ali su sredstva koja ubirate kroz poreski sistem i raznorazne takse, samo još na vazduh, pazite, na disanje ste uveli takse, samo na vazduh još nije. Nikada u istoriji Srbije nisu bile tolke takse, recimo, na udisanje duvanskog dima. Znači, još samo na vazduh dovedete takse. Nigde u Evropi, a verovatno ni u svetu, nisu, znači, najveće takse na nafte i naftne derivate su najveće u Evropi, računajte da su najveće u svetu. Po tački dnevnog reda hvale se komunalne usluge, koje koriste budžet. A
Taj budžet je mnogo veći, budžet se puni od birača, od naših stanovnika i oni kada daju veća sredstva očekuju mnogo veće poboljšanje nego poboljšanje koje ste vi ponudili i kojim se hvalite na sva zvona. I molim vas da me više ne prekidate, nećete me dekoncentrisati. Znači, 2-3 meseca komunalno niste našli za shodno da jedno jedino drvo orežete tri stuba i da skinete polomljena tri stuba, da skinete sa drveta, koliki je to trošak, a dobili ste molbu i od crkvene opštine Srpske pravoslavne crkve eparhije Mladenovac i od stanovnika mesne zajednice Granica, da seoski zapis, koji je najstariji hrast, verovatno je najstariji hrast i uopšte najstariji je drvo u celoj opštini, ali je sigurno najstariji hrast iz porodice Granika, po kome naše selo i nosi ime Granice, verovatno redko ko, da li iko zna da se selo Granice nosi ime po Graničevoj vrsti hrasta, ne, da je to nekada bila međa. Znači, tri meseca niste stigli... Komunalno će da bude druga tačka, a sad celo budžeta da se držim. Jednako se držim kao gospođa, nemojte da ja pričam o igralištima. Znači, uzet ću samo dvije, tri stavke. Znači, jedno je komunalne usluge su mnogo lošije. Evo, vidjet ćete i kroz tačku 8 šta vi od komunalnih usluga pružate. Početi ćete, nekategorisani putevi su isto državni putevi. Niko na javna imovina, niko tu ne sme da ni pore, ni zasadi struk kukuruza. Znači, javna imovina. Javnom imovinom raspolažu gde je država, gde je gradska, gde je opštinska samouprava, kad raspolaže ona i održava. Vi ovde zavodite, vidjet će se to kroz 8. tačke dnevnog reda, da se ne rasplinjujemo sada kod ove tačke. Znači, puteve loše održavate i još očekujete da korbačom i kaznenim merama terate narod da sam održava puteve. Pa zašto onda naplaćujete porez? Koliko vam treba da popravite nadvožnjak? Svud u svetu se putevi i nadvože... Ima, za budžet, znači samo na teme koje se gospođa dotakla po istoj tački dnevnoj reda govorim. Hvalila je ovde razne subvencije. Vi ste i to obesmislili. Ideja subvencija, da ne kažem sada, je ideja naših srpskih hajduka, vi više volite te strane, nazovi junake koji su čak i poluizmišljeni ili skroz izmišljeni, ideja subvencija je Robin Hudovska, da ne kažem naša hajdučka, da se od bogatih uzme i da siromašni, vi ste i to obesmislili. Sve moguće subvencije, i to naravno iz budžeta, koji pune i bogati i siromašni, i vi ne možete da oslobodite ni jednog siromaha u opštini Mladenovac, posebno nas starosedeljaci koji smo uglavnom po selima, jer nismo dobili preko noći stan koji vredi 5 kuća u varoši. Znači, hvalila je gospođa i hvalila subvencije. Ja sada ukažem da za te subvencije nijedan siromašan zemljoradnik nije dobio. A i on mora da plati porez. Znači, siromašan će zajedno sa bogatim da plati porez ovoj državi da bi ona finansirala samo bogate. I da barem finansirate sve bogate bez ovaj i tu klasifikacije, naravno, finansirate one bogate koji su se učlanili u vašu stranku. Nijednog za poljoprivredu, nijednu jedinu subvenciju nije dobio siromašan čovjek koji hoće da kupi prvu ovcu, prvu kozu ili prvih 10 milića. Samo molim vas, držite se poslednji... Znači, i to ste obesmislili. I ne možete više da lažete ovaj narod, jer ćete na sledećim izborima da dobijete glasove samo od onih koji su dobili subvencije, a to je 0,1% najbogatijih. Držim se potpuno dnevnog reda kao i gospođa. Treću stvar. Pričamo o izvršenju budžeta. Izvršenje je predivno, ali je budžet bio nakaradan. Znači, fenomenalno ste izvršili nakaradan budžet. I ja vam ne bih rekao u vezi toga da gospođa to nije hvalila. I kako ona hvali, demokratski je da se čuje i suprotno mišljenje na istu temu, u detalj na istu temu, po stavkama na istu temu. Vi možete ovde sada i da mi oduzmete reč, da izgledate crno da je belo, kao malo pre za sednicu skupštine koja nije održana, da usvojite zapisnik. Možete i sada da izađete, samo da završim, molim vas, možete i sada da izađete svi napolje, da napišete u zapisniku da je održana sednica i na sledećoj sednici da izglasate zapisnik. Zapis za sedam ovde. Možemo svi da izađemo napolje. Izglasat ćete, vi možete da izglasate crno da je belo, dan da je noć, muško da je žensko, da očekujete da ču
nosu kad vrše malu nuždu, da izglasate ovde da pada kiša i da očekujete da u ovoj sali svi nas širimo kišobrane. To nije demokratija, obesmislili ste svaki vid demokratije. Ovo je gore od najgore grobovlasništva. Znači morate da razlikujete šta je, dokle je tema demokratije. Znači demokratski se u jednom društvu odlučuje o zajedničkoj imovini. Znači recimo ako je neki put zajednički, onda se to kako će se put finansirati, samo da završim rečenicu, molim vas. Da samo objasnim razliku između demokratije i robovlasništva. Znači osnovna razlika, jedna rečenica, ulezi ove vaše buke. E, samo minut, molim vas. Samo minut. Znači, osnovna razlika između demokratije i robovlasništva je ta što se demokratski odlučuje o zajedničkim interesom. Znači, demokratski može da se izglasa opština Mladenovac, da li će da gradi ovaj put ili onaj ovakav ili onakav, da li kroz granice ili kroz Ivanču. To može da se odlučuje demokratsko zajedničko. A ne može da se odlučuje o privatnom. Ne možete vi demokratski ovdje da izglasate koliko će ja kući da imam dece. Vi pre to radite. Vi nećete u odborničkim pitanjima. Kakve odgovore dajete na odbornička pitanja? Vi sprečavate samoorganizaciju stanovnika. Oduzet ću vam reći. Evo, više ću odborničke pitanja, samo ovo da kažem. Budete li opet napustili sednicu za vreme odborničkih pitanja? Srpska radikalna stranka će biti prinuđena da ne prisustuje ni jednoj tački dnevnog reda, a će bit ćemo samo u uvodnom delu sednice i u delu sednice gde su odbornička pitanja. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog zaključka o davanju pozitivnog mišljenja na rešenje Veća gradske opštine Mladenovac o usvajanju izveštaja o izvršenju odluke o budžetu gradske opštine Mladenovac za period januar-jun 2021. godine. Ko je za? Treća tačka dnevnog reda je izveštaj o izvršenju programa poslovanja, finansijski izveštaj, izveštaj o reviziji finansijskih izveštaja javno-komunalnog preduzeća Pijace Mladenovac Mladenovac za 2020. godinu sa predlogom zaključka. Izveštaj o izvršenju programa poslovanja javnog preduzeća za prethodnu godinu usvojio je nadzorni odbor na sednici održanoj 4.8.2021. godine, a finansijski izveštaj na sednici je održano i 30.6.2021. godine. Veće je na sednici održano i 23. septembra 2021. godine utvrdilo predlog zaključka u usvajanju navedenih izveštaja koji vam je dostavljen sa izveštajem uz poziv za ovu sednicu. Izveštaj o reviziji finansijskih izveštaja navedenog javnog preduzeća za prethodnu godinu dostavljen vam je informativno. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Izvolite, direktor javno-komunalnog preduzeća Pijace Mladenovac Mladenovac, Žarko Obradović. Poštovana predsednice, poštovani odbornici, pred vama je izveštaj o izvršenju programa poslovanja Pijace Mladenovac za 2020. godinu. U 2020. godini Pijaca Mladenovac je radila otežano zbog epidemiološke situacije. U tom periodu smo jedno 60 dana imali zatvorene sve objekte, kako u Senaji, tako i na objektu zelene i robne pijace. Bez obzira na to, uspeli smo da ostvarimo pozitivan rezultat od 206.000
949 dinara i u skladu sa našim planom i programom isplatili smo sve zarade zaposlenima i isplatili smo članovima nadzornog odbora njihove nadoknade. Ja bih toliko, ako ima neke pitanja, spreman sam da dam odgovor. Da li se neko javlja za reč? Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog zaključka o davanju saglasnosti na odluke nadzornog odbora o utvrđivanju izveštaja izvršenja programa poslovanja finansijskog izveštaja i rasporedu ostvarivanja dobiti javno-komunalnog preduzeća Pijace Mladenovac Mladenovac za 2020. godinu. Ko je za? Finansijskog izveštaja i rasporedu ostvarivanja dobiti javno-komunalnog preduzeća Pijace Mladenovac Mladenovac za 2020. godinu. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, a to je izveštaj izvršenja programa poslovanja, finansijski izveštaj, izveštaj revizije finansijskih izveštaja javno-komunalnog preduzeća Mladenovac Mladenovac za 2020. godinu sa predlogom zaključka. Izveštaj izvršenja programa poslovanja Nadzorni odbor javnog preduzeća usvojio na sednici održanoj 5.8.2021. godine i prosledio ga osnivaču na dalju nadležnost, a finansijski izveštaj za 2020. godinu na sednici održanoj 10.2.2021. godine. Veće je na sednici održanoj 23. septembra 2021. godine razmatralo materijal u okviru ove tačke i utvrdilo je predlog zaključka koji vam je zajedno sa izveštajima dostavljen uz poziv za sednicu Skupštine. Izveštaj o reviziji finansijskih izveštaja javnog preduzeća za prethodnu godinu dostavljen vam je informativno. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Izvolite. Direktor javno-komunalnog preduzeća, Vladeta Lukić. Poštovana predsedavajuća, poštovani odbornici, u 2020. godini javno-komunalno preduzeće je ostvarilo prihod, kako smo i planirali, 411.693.744 dinara. Za 2020. godinu ukupan rashod je bio 409.200.070 dinara i ostvarili smo neto dobit od 489.000 dinara. S obzirom da smo u 2020. i u 2021. godini imali pandemiju, smatram da je to uspeh, da smo uspeli da održimo funkciju javno-komunalnog preduzeća i ovo je već peta godina kako javno-komunalno preduzeće posluje pozitivno. Što se tiče komentara malo pre odbornika, samo da kažem da se rezidba stabala vrši u oktobru mesecu, počinje kada stane vegetacija. Pre oktobra se rade rezidbe ukoliko se radi nešto o hitnom slučaju. Mi smo sve zahteve primili od Komisije opštinske za rezidbu i sečenje stabala i u oktobru mesecu krećemo. Kažem, ukoliko nešto hitno, to radimo po hitnom postupku. Stiče kvaliteta rada javno-komunalnog preduzeća i ne samo javno-komunalnog preduzeća, svih drugih opštinskih, republičkih i državnih preduzeća. Rezultat tog rada je rezultat ovde u Skupštini, a to je da Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić za našu decu ima ogromnu većinu, samo tri opoziciona odbornika. A nadam se, tako će biti, ne da se nadam, nego sam siguran da će tako biti u narednom periodu. Može da bude čak i da nemamo opozicione odbornike. Hvala na sprednju. Zahvaljujem. Da li se neko javlja za reč? Izvolite.
manje više nedostatke u vezi komunalnih usluga sam rekao malo pre. Može tu još da se doda naplata otpadnih voda, što je veliki nedostatak seljačkim domaćinstvima, znači i seljačkim i seoskim, ako uočavate razliku. Seljačkim domaćinstvima iz prostog razloga što njima nije adekvatna kubikaža otpadne vode sa kupljenom vodom. Ali ovo mi se sviđa što je gospodin rekao, mislim, čak imam utisak da je bio iskren i da su mu bile najbolje namere u vezi za hrasta. Ali bili biste u pravu da nije bilo oluje. Jer jeste najbolje vreme za rezanje hrasta, posebno ako ga nameravamo za građu, kad se misli rezanje, misli se na rezanje do zemlje i da se upotrebi za građu. Najbolje jeste u oktobru da se sa mesta ne pomera barem 15 dana, što se tiče građe sada pričam, tu biste bili u potpunosti u pravu, što se tiče života drveta, drvo je živo biće kao i čovek. Zamislite vi sada ima čovjeku, kažete lupimo mesec, februar, mart, nebitno, kaže tada najbolje zarasta rana. A njemu se u aprilu poseče prst i vi čekate da ga zakrpite u sljedeći februar ili mart. Vi ste upravo to sada rekli, ovo je bilo više nego hitno. Jer vi niste mogli da birate da oluja bude u oktobru. Oluja bila onda kad je bila. Tri meseca to drvo truli već. Zato što vi mislite da recimo kad se čovjek povredi u aprilu, čekamo februar da ga zakrpimo. Trebalo je, ali imam utisak da ste, barem u tom delu časno govorili, da imate nameru, bilo bi dobro što pre. Ta tri stuba su velika, racepilo se suzduž, treba da se oreže lepo, a što se tiče samo padanja grane da nekog ne povredi, to verujte, ni malo nije hitno. Možete da dođete za 10 godina, oni se, to je veliki hrast, to se tako, ne može da se skine bez dodatnog rezanja, znači nije opasno da nekog povredi, ali za sam hrast bilo bi dobro da se što pre poravna, znači lepo zareže dok je procep i da se tu možete malo konsultovati se sa stručnjacima. Ja malo ovako seljački znam da je dobro da se zamaže voskom ili kravljim izmetom, kravljom balegom. To biste se vi sastručili. Vidim da imate nameru da odradite, to odradite kako valja, samo je moja primetba da bi to trebalo što pre. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još neko javno reči? Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog zaključka o davanju saglasnosti na odluke nadzornog odbora o usvajanju izveštaja izvršenja programa poslovanja, finansijskog izveštaja i raspored ostvarivanja dobiti javno-komunalnog preduzeća Mladenovac za 2020. godinu. Ko je za? Ima li protiv? Tri protiv. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština sa 41 glasom za, 3 protiv i bez uzdržanih donela zaključak o davanju saglasnosti na odluke nadzornog odbora o usvajanju izveštaja o izvršenju programa poslovanja finansijskog izveštaja i o rasporedi ostvarivanja dobiti javno-komunalnog preduzeća Mladenovac za 2020. godinu. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, to je izveštaj o izvršenju programa poslovanja, finansijski izveštaj, izveštaj o reviziji finansijskog izveštaja javno-komunalnog preduzeća Parking Servis Mladenovac Mladenovac za 2020. godinu sa predlogom zaključka. Izveštaj o izvršenju programa poslovanja Nadzorni odbor javnog preduzeća usvojio je na sednici održanoj 27. avgusta 2021. godine i prosledio ga osnivaču na dalju nadležnost, a finansijski izveštaj za 2020. godinu na sednici održanoj 30. juna 2021. godine.
Veće je na sednici održanoj 23. septembra 2021. godine razmatralo navedene izveštaje i utvrdilo je predlog zaključka koji vam je zajedno sa izveštajima dostavljen uz poziv za ovu sednicu. Takođe, uz poziv za sednicu informativno vam je dostavljen izveštaj o reviziji finansijskih izveštaja javnog preduzeća za 2020. godinu. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Gospođa Anđelka Milovanović. Poštovani odbornici, obzirom da direktorka javnog komunalnog preduzeća Parking Service zbog zdravstvenih razloga nije u mogućnosti da dođe i da prisustvuje sednici, ja sam zamoljena da pogledam, odnosno da kratko samo kažem nešto, kratko sve reci, u vezi izveštaja o izvršenju programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Parking Service za 2020. godinu, obzirom da moja služba se bavi javnim preduzećima, odnosno prate rad javnih preduzeća i program izvršenja, program i poslovanja javnih komunalnih preduzeća. Javno-komunalno preduzeće Parking Service je u svom radu poslovalo uglavnom iz sopstvenih sredstava, što je pozitivno i vidi se iz tabele njihovog finansijskog izveštaja, odnosno ostvarenja prihoda u odnosu na rebalans 3, njihovo ostvarenje, odnosno realizacija prihoda, posebno sopstvenih, je povećana sa 16 miliona 800 na 18 miliona 468 u ukupnom učešću od 23 miliona 538. Dakle, sve manje se oslanjuje na subvencije osnivača, sve više na sopstvena sredstva i na ostvarenje sopstvenih prihoda. Učešće osnivača je bilo samo za subvencije za trudnice i porodilje, što je regularno i što ćemo i dalje, naravno, mi subvencionisati kao osnivač. Što se tiče politike zapošljavanja, angažovanja po osnovu privremenih i povremenih poslova nije bilo, niti ugovor o delu u 2020. godini. Takođe, cene se nisu menjale, nije skoro nego godinu dana, dakle, cenovnik je usvojen u decembru 2018. godine i izmene su bile u decembru 19. na 20. godinu decembra. Tako da je cela godina bila po cenama koje su bile usvojene 2019. godine i u 20. godini. Što se tiče dobiti, javno-komunalno preduzeće Parking Service u 2020. godini ostvarilo neto dobit u iznosu od 143.951,24 dinara i naravno u skladu sa odlukom u budžetu naše gradske opštine Mladenovac 85% će uplatiti u budžet od ostvarene neto dobiti. Hvala. Lepo je velikodušno što je zamenila koleginicu, ali vi znate, ja kad god bude, ja sam vam rekao, kad god bude tema Parking Servisa, kao i bilo kog preduzeća, pojedinca, bilo koga koji vrši i krši zakon i vrši otimačinu bilo čije imovine, ja ću se uvijek javiti za reč kad je ta tačka. Dakle, ja na sva od osnivanja Parking Servisa, od osnivanja državnog preduzeća Parking Servisa, bez obzira što u imenu nosi ime javno. On je državno preduzeće. U vlasništvu opštine, opština u vlasništvu države. I nije javna, znači nije pravno gledano. Kad bi se prodavala zgrada opštine, ne može da se deli po glavi stanovnika. Znači, državne, znači vama je jasno da ne širim priču da je reč o državnom preduzeću. Da li se slažete, mislim, primetio sam i na prošloj sednici baš jedna gospodin, jedan iz redova odbornika postavio pitanje kad će Parking Servis da proširi svoje kapacitete. Ja mislim da ste i vi za to, tako. Evo da kažem da sam i ja. A sada da vas nešto pitam. Da li u proširenju tih svojih kapaciteta Parking državno preduzeće, Parking Servis, koje se zove javno komunalno preduzeće, Parking Servis Mladenovac, ima pravo da svoje kapacitete proširi na avliju gospodina predsednika opštine. Ili, ajte, na moju avliju. Da li ima pravo? Nema. Da imate posjed u Mladenovcu?
Evo, ima ovde Varošana. Da li ima parking servis da se proširi svoje kapacitete na privatnu garažu nekog od vas u Varoši? Pa ne. I isto tako, kako parking servis kao državno preduzeće ne može da otme imovinu u privatnom posjedu, tako isto ne može da otima imovinu i u javnom posjedu. To vama stalno govorim. Ja ne znam šta vi zamišljate ovde. Da li čekate da prođe 100 godina pa zastari? Sa pravne tačke gledišta, svaka unutar državna transakcija zastareva za 100 godina o zakonu o održanju imovine. Međudržavna 200 godina, pa su Indijanci izgubili na sudu Amerikance, jer su okupirani previše od 200 godina. Dakle, predsednik, na temi. Znači, govorim o prihodu, govorim o parking servisu i njegovom prihodu, nezakonitom prihodu, uzurpirajući tuđu imovinu, njome raspolagajući, nju koristi, i ubirajući prihod preko tuđe imovine. Da li mogu ja da uzmem vaša kola i da taksiram po Varoši? Pa ne možete ni vi meni da naplatim, još vama da naplatim taksu prevoz. Pa ne možete ni vi meni, niti bilo komeštanu opštine Mladenovac da naplatite parking uslugu na njegovoj teritoriji, ljudi moji. Kao što ne mogu da uzmem vaš automobil i da vam naplatim taksi voz. Po ovoj tački dnevnog reda, parking servis u svojih preko 90% kapaciteta koristi tuđu, nezakonito koristi javnu imovinu. Znači, državno preduzeće koristi javnu imovinu za svoju delatnost i naplaćivanje svojih usluga, znači korisnicima svoje delatnosti. I da završim, gospođa se još pohvalila kako kao takvi sve manje koriste subvencije osnivača, pa jel nije sramota? Zamislite da ja od vas otme kola, naplaćujem vam taksi uslugu i još trebate da me subvencionišete i hvalim se ako je ta subvencija smanjena. Ljudi, parking servis je preduzeće koje pljačka naš narod kako ni Turci nisu radili. Ja, pazite, Bog reči, jezik nam je odabrao Bog, a ja biram dela i mišljenja i koristim reči u skladu sa onim što želim da mislim. Ne mogu ja da biram reč, pa da čelavog gospodina da kažem družne reči čelav, pa i da kažemo da je čupa. Ili za mene, ili da nekako. Hvala, uvek si mi inspirativan. Da li se još neko javio za reč? Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog zaključka o davanju saglasnosti na odluke nadzornog odbora o usvajanju izveštaja o izvršenju programa poslovanja finansijskog izveštaja o raspodeli ostvarivanja dobiti javno-komunalnog preduzeća Parking servis Mladenovac za 2020. godinu. Ko je za? Finansijskog izveštaja i raspodeli ostvarivanja dobiti javno-komunalnog preduzeća Parking servis Mladenovac za 2020. godinu. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda. Predlog odluke o usvajanju akcionog plana za upis i evidentiranje imovine gradske opštine Mladenovac i utvrđivanje kapitala javnih preduzeća za period 2021-2023. godine. Postupajući po izveštaju o reviziji konsolidovanih finansijskih izveštaja završnih računa budžeta gradske opštine Mladenovac za 2020. godinu pod brojem 400-32/2021/04-10 od 7. juna 2021. godine u skladu sa odredbama statuta gradske opštine Mladenovac
Veće je na sednici održanoj 24. avgusta 2021. godine utvrdilo predlog akcionog plana za upis i evidentiranje imovine gradske opštine Mladenovac i utvrđivanje kapitala javnih preduzeća za period 2021-2023. godina koji se prosleđuje Skupštini na dalju nadležnost. Materijal za ovu tačku dnevnog reda dostavljavan je uz poziv za sednicu. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Gospođa Anđelka Milovanović. Poštovani odbornici, malo pre sam napomenula i znate da je usvojan izveštaj o reviziji konsolidovanih finansijskih izveštaja završnog računa budžeta gradske opštine Mladenovac za 2020. godinu i na osnovu izveštaja revizije bili smo dužni da uradimo u skladu sa prioritetom 3. Dakle, videli ste u izveštaju da postoje prioritet 1, 2 i 3. Prioritet je 1 bio za otklanjanje nepravilnosti do 90 dana, za prioritet 2 je uz izradu finansijske dokumentacije i finansijskih planova za narednu budžetsku godinu, znači do kraja godine, i prioritet 3 je za otklanjanje nepravilnosti za narednih 3 godine, do 3 godine. Da bi se otklonile određene nepravilnosti, potrebno da se uradi određeni akcioni plan, na koji način i kojim redom i koja su odgovorna lica za izvršenje ovih nepravilnosti, odnosno ovog plana. Znači, ovde u ovom planu postoji 6 tačaka, znači za period od 2021. do 31.12.2023. Mogu samo da napomenem da ovo što je pod tačkom 1, da je gradska opština Mladenovac u obavezi da izvrši primopredaju 37 stambenih jedinica koje su evidentirani i u knjigama gradske uprave, sekretarijata za imovinu gradske uprave grada Beograda i u knjigama gradske opštine Mladenovac, sve se izvršila primopredaju, odnosno obzirom da su se duplo vodile, veća gradska opština Mladenovac je donala na određenu odluku, odnosno odluku kojom se ovih 37 stanova prenose u vlasništvo, odnosno u vlasništvo grada Beograda, koji je inače i vlasnik kompletne imovine, a korisnik je gradska opština Mladenovac. Takođe, što se tiče tačke 2, imamo 3 nepokretnosti, to su 3 poslovna prostora koja će se realizovati, znači predaja i rešavanje imovine po osnovu rešenja Agencije za restituciju, delimično je već regulisano, a delimično nije, tako da će se konačnim usaglašavanjem stanja imovine sa Sekretarijatom za imovinu grada Beograda i našim nadležnim, mojom nadležnom, odnosno nadležnom službom uprave, odnosno službom za budžet i finansijske poslove koja vodi te poslove, do 31.12.2023. godine će se realizovati to. Takođe je potrebno da ustanova Centra za kulturu i turizam Mladenovac evidentira i iskaže svoju vrednost zgrade i građevinskih objekata i poslovnog prostora čiji je vlasnik grad Beograd, a korisnik Centra za kulturu u okviru gradske opštine Mladenovac. Takođe, mesne zajednice su bile dužne i dužne su i dalje da pravilno evidentiraju vrednost, iskažu vrednost objekata mesnih zajednica koje su u okviru gradske opštine Mladenovac i nalaze se na našoj teritoriji, obzirom da se dosta ulagalo u ovom periodu u mesne zajednice i prošle godine iz sredstava zakupa poslovnog prostora, zbog toga se ih kasnilo sa predajom i rađenjem zapisnika i primopredajom ka gradu Beograda ove vrste imovine, ali svakako ćemo raditi pre 31.12.2023. godine. Takođe, tačka 4, 5 i 6 bih povezala, jer svaka
svi putevi, odnosno sva imovina što se tiče osnovnih sredstava, nepokretna, pokretna, naravno mi smo gradili puteve, ulice, trotoare, trgove, parkove, mostove, mislim, tako se sve navodi u toj ekonomskoj klasifikaciji, kao i što smo radili i evidentirali komunalnu mrežu, što smo radili vodovod i kanalizaciju, znači da li je to fekalna ili kanalizaciona mreža, takođe koja se vodi u našim knjigama, obzirom da smo mi to finansirali iz naših sredstava, odnosno odlukom u budžetu Gradske opštine Mladenovac za godine koje su unazad i u ovoj godini, bit ćemo dužni i dužni smo da predamo zapisnički gradu Beogradu. Mi smo napravili popis tih osnovnih sredstava i objekata, tako da smo poslali, oni su se usaglasili, samo je sada tehnika i stvar izrade tog zapisnika o primopredaji i uknjižavanju, odnosno isknjižavanje iz naših ovih knjigovodstvene evidencije, od naših poslovnih knjiga. Zahvaljujem. Dakle, da sam pod prošloj tački dnevnog reda bio u pravu, u potpunosti potvrđuje i sam naslov ove tačke dnevnog reda, znači po ovoj tački ću govoriti. Znači, sam naslov, kad slušam očnog lekara koji mi daje duplo manju dioptriju nego što mi treba za ovako osvetljenje. Predlog odluke o usvajanju akcionog plana i upis evidencije imovine gradske opštine Mladenovac i utvrđivanja kapitala. Znači, dobro je što ste rešili da kako tako vodite evidenciju o gradskoj imovini. To je dobro. I sam naslov da će ove tačke dnevnog reda pokazuje da javno komunalno preduzeće u vlasništvu opštine Mladenovac kao državne ustanove, ne možemo opštinu nazvati preduzećem, ali parking servis to jeste, znači u vlasništvu državna je imovina. Državnom imovinom ima pravo da raspolaže demokratski izabrana vlast, ali javnom imovinom jednako raspolažu svi stanovnici kao suvlasnici. Dakle, i dalje parking servis pljačka naš narod. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog odluke o usvajanju akcionog plana za upis i evidentiranje imovine gradske opštine Mladenovac i utvrđivanje kapitala javnih preduzeća za period 2021-2023. godine. Ko je za? Ima li protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština sa 38 glasova za, 3 protiv i bez uzdržanih donela odluku o usvajanju akcionog plana za upis i evidentiranje imovine gradske opštine Mladenovac i utvrđivanje kapitala javnih preduzeća za period 2021-2023. godine. Sedma tačka dnevnog reda je predlog odluke u uspostavljanju saradnje u oblasti kulture i obrazovanja između gradske opštine Mladenovac, Republika Srbija i opštine Pale, Republika Srpska, sa tekstom sporazuma. Pravni osnov za donošenje predložene odluke sadržan je u odredbama Zakona o lokalnoj samoupravi kojima je propisano da odluku o uspostavljanju saradnje, odnosno zaključivanju sporazuma o saradnji sa jedinicom lokalne samouprave druge države, donosi Skupština uz saglasnost Vlade Republike Srbije.
Veće gradske opštine Mladenovac na sednici održanoj 24. avgusta 2021. godine dalo je saglasnost za pokretanje postupka potpisivanja protokola o namerama uspostavljanja saradnje između opštine Mladenovac i opštine Pale Republika Srpska, koji protokol je potpisan 27. avgusta 2021. godine. Na sednici održanoj 23. septembra 2021. godine Veće je utvrdilo predlog odluke o uspostavljanju saradnje u oblasti kulture i obrazovanja između gradske opštine Mladenovac i opštine Pale, koji se sa tekstom sporazuma prosleđuje Skupštini na dalju nadležnost. Sporazum između dve opštine biće potpisan nakon dobijanja saglasnosti Vlade Republike Srbije. Materijal za ovu tačku dnevnog reda dostavljen je uz poziv za sednicu. Da li se neko javlja za reč? Izvolite. Član Veća gradske opštine Mladenovac, gospodin Zoran Jocić. Zahvaljujem, predsednice. Gospođa Gordana Dimitrijević-Bjeličić, predsednica Skupštine, vas je upoznala praktično sa istorijatom i onim što je prethodilo donošenju današnje odluke. Ja bih rekao da ovo nije neka politička odluka, da ova saradnja zapravo postoji već nekoliko godina. Znači, to je saradnja koja je uspostavljena, koja je zaživela i koja živi, i mi hoćemo ovom odlukom da to, da kažem, zakonski uokvirimo i ozvaničimo na najvišem nivou. Mi smo, kao što je rečeno, potpisali protokol o namerama krajem avgusta na Palama. Ova odluka koju danas nadam se da ćete je usvojiti se dostavlja Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu, koja će uraditi predlog rešenja koje će ići na vladu i po dobijanju tog rešenja bit će neki svečani trenutak kada ćemo uključiti i zvanično potpisivanje odluke o saradnji između naših opština. Znači, to je saradnja koja živi i koju ćemo, zahvaljujući ovoj odluci, dalje da proširimo, i ja se nadam u skorije vreme i na neke druge oblasti, pošto zaista ima jako puno prostora za tu vrstu saradnje. Ja bih, ako mi dozvolite, predsednice, samo još dve rečenice koje nisu vezane usko za tačku dnevnog reda, ali iskoristio bih priliku da vas pozovem da prisustujete programima koji se organizuju u okviru manifestacije Dani evropske baštine. Vama je program nekome ranije dostavljen, ali najvećem broju vas je dostavljen i neposredno pred početak sednice Skupštine današnje. Deo programa je već, da kažem, realizovan. Ostalo je nekoliko vrlo značajnih i zanimljivih programa. Ja bih vas pozvao da već danas, odnosno u 18 sati, ukoliko ste u prilici, prisustujete jednoj tribini koju će održati dr. Jasmina Ćirić, docent Univerziteta u Kragujevcu, o ugroženosti srpskog kulturnog nasleđa. Inače, želeo bih da vas upoznajem da naša sugrađanka Jasmina Ćirić, organizator naučnog skupa Kralj Milutin u doba paleologa, povodom 700 godina od smrti našeg... Da najavim događaj. Dobro, držite se tačke dnevnog reda. Pale su tačke. Dobro, što se tiče tačke dnevnog reda, mislim da je dovoljno rečeno i imate sve u materijalu, nadam se da ćete usvojiti u odluku. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Izvolite. Ovim kasapskim rigoroznim primenjivanjem poslovnika i držanja tačke dnevnog reda lišavate nas, odbornike, prilike da čujemo nešto što će neko iz vaših redova pametno da kaže, jer po tačke dnevnog reda malo toga ima da se čuje. Što se tiče ove tačke dnevnog reda, naravno da mi, posebno mi srpski radikali, u potpunosti podržavamo svaki vid druženja, a posebno druženje sa našom braćom, koja, nažalost, čija teritorija, nažalost, nije u okviru naše granica, da će, gospod Bog dragi, biće. U potpunosti to podržavamo. Međutim, to bi bilo sve u redu kada bi to druženje bilo organizovano, koliko god dobro ili loše, ja bih bio zadovoljan, bez jednog jedinog dinara iz budžeta. Zašto to kažem? Zato što je
Vi ste pristalica demokratije, ja baš toga i nisam pravo da vam kažem, ali najbitno, mi srpski radikali smo najdemokratskija stranka. Postoje ljudi koji nisu zainteresovani za to. Šta ima svaki poreski obveznik od tog vašeg druženja? Imate sreće da ste izabrali najbolje, jednog od dva najbolja među vama, da upravlja tim, pa nećete da se malo da se nakradete, jer kolegi verujem u odborniku, pa neće da bude nekih velikih krađa tu, ali je svakako. Znači, morate ljudi da znate, mi živimo u društvu gde nam se deca SMS-om leče. A vi biste da se kulturno družite, da se kulturno dižete, ispuštate, nebitno, uzdižete, ispuštate, potpuno nebitno, o trošku poreskih obveznika, bez obzira što ja to podržavam. Da ste mene pozvali i od svoje sirotinje bih bio donator toga. Raspišite potrebu za donatorima jednog druženja, čak biste možda ubrali više prihoda nego što je gospodin uzeo, pošto je štedljivi, pošto nije lopov. Znači, vređate zdrav razum čoveka koji možda je platio porez i nema pare da leči bolesno dete, a od tog poreza se vi kulturno spuštate i dišete. Hvala. Samo tačke dnevno. O tačke potpuno. Zahvaljujem. Poštovana predsednice, poštovani zameniče, kolege odbornici, nisam planirao da se javim, ali morao sam, svi mislim da se osjećate da ima granica kada banalizujemo uopšte rad Skupštine i to je u ovom trenutku gospodin Jovanović uradio. Sami znate, evo samo molim vas, samo mislim da ima granica u netoleranciji i nevaspitanju. Znači, pročitaću vam predlog odluke o uspostavljanju saradnje u oblasti kulture i obrazovanja između gradske opštine Mladenovac Republika Srbija i opština Pale Republika Srpska sa tekstom sporazuma. Gospodin Jocić je objasnio odakle potiče ta saradnja, ovo ja ću sad konkretno reći. Osnovna škola Bora Lazić u Vlaškoj već nekoliko godina ima dobru saradnju sa osnovnom školom sa Pala. Uspostavljena je i kulturna saradnja i to je jedan, kako bih rekao, razlog da krenemo dalje, da napravimo neke veze, jer mi smo jedan narod. I ako imamo bratimske veze sa nekim gradovima koji nisu pripadnici naše nacije, mislim da je ovo veoma važno u ovom trenutku kada srpski narod se bori da očuva svoj identitet. Ja moram da vas podsjetim da slične ovakve veze imamo i sa jednom opštinom na Kosovu i Metohiji, a to je Kosovska Kamenica. Mi ćemo da nastavimo dalje svuda gde je srpski narod, mi ćemo uspostavljati saradnju. Zamolio bih gospodina Jovanovića da ne vodimo diskusiju o ovome, mislim da je naša... Ja vas ali ipak vodim. Ne, ja ne želim, nisam vas pomenuo, nemate razloga da se javite. Ne, samo kažem, ne želim da vodimo diskusiju, ovo je nešto što je gospodin Jocić je rekao, znači naša odluka će ići na Ministarstvo lokalne samouprave i mislim da trebamo svi ovo podržati i da u budućnosti pravimo bratimske veze, mi smo jedan narod, svi to razumete, da od ovoga ne pravimo lakrdiju. Gospodine Jovanoviću, imat ćete još tačke dnevnog reda. Ja nisam hteo da, ja vam samo kažem, nisam se javljao, ne želim da vodimo diskusiju, mislim da ovo trebamo svi da podržimo, pogotovo kada... Samo molim vas, sačekajte da prethodni završi. Nisam ništa iskrivio, samo sam rekao da morate da imate malo takta, da se malo bolje pripremite, slušali smo vas... vaše diskusije, trudit ćemo se da vam malo materijal sledeći put, možda ga vi ne vidite ili ne možete da ga pročitate, evo kolege odbornici su prećutali, niko nije želeo kad ste pričali o javnim preduzećima da diskutuje s vama, to valjda shvatate, vratite se, znači ono, temi dnevnog reda i da ozbiljno radimo, da ne banalizujemo stvari, ja vas molim, hvala. Dobit ćete reći, samo molim vas, izvolite, ali samo da kažem da je ovo jako bitna stvar i da su... Rekao sam, banalizacija osnov mudrosti, matematika kao najkomplikovanija nauka se izučava baš uprostavanje. Da ste vi banalno i bukvalno slušali mene, jer mislim da niste namerno iskrivili. Mislim da niste namerno iskrivili moje reči, nego baš zato što niste bili sposobni da banalno i bukvalno me saslušate.
Dakle, da li vi znate da ćemo mi ovo da podržimo? Vi me uopšte ne slušate ili ne razumete osnovne banalne stvari, kako ćete složene razumeti. Dakle, mi podržavamo ovo, u svakom slučaju podržavamo ovo, ovo će biti jedina tačka, osim one prve, koju ćemo da glasamo za. U potpunosti podržavamo. Samo sam vam obrazložio stav srpskih radikala, uvijek postoji bolje rešenje. Šta mislite koliko bi to bilo bolje rešenje da je gospodin sa platom predsednika opštine i gospođa sa 2.500 evra platom, nebitno, da ste raspisali konkurs za finansiranje, za dobrovoljno, verujte mi, ja bih dao svoj dinar iz džepa i ne bih se ovdje stideo od komšije koji ne voli da se druži, a dete mu bolesno. I stideo bih se tog komšije da nisam ovako govorio kako sam govorio. Znači, podržavamo u potpunosti delatnost koja je kao tačka dnevnog reda. U potpunosti podržavamo. Glasat ćemo za. Čak smo i za to da se to još više proširi. Ali, nikako iz zajedničkih sredstava, nego samo finansiranjem pristalica. Ja sam osnovao šahovski klub još pre 30 godina četnik i ne da nisam dobio dinar iz opštine, nego nisam ni konkurisao, uvijek je bio samofinansirajući. Ovo je mnogo divna stvar. Podržat ćemo i kažem, ponavljam mu, molim vas tačka 104 da mi ne upadate u reč da konačno završim, do sad bih 3 puta završio. Dakle, izvrnem ti sam reći, podržavamo u potpunosti ovo i ukazali smo na manu. Mana je vređanje i pljačkanje stanovništva jer ovakva pozitivna delovanja opštine mogu da se finansiraju samofinansiranjem i prilozima stanovnika, a ne da nam se tako finansira lečenje dece, a ovdje iz budžeta. Samo je to sitna primjedba u odnosu na one kako vladate po drugim stvarima. Dakle, mi ćemo da podržimo ovo. Hvala. Poštovana predsjednice, poštovani članici, predsjednik je malo pre rekao ipak treba bi, u stvari očekujemo od vas da nas zaštitite, jer to nije prva sednica da čovjek priča nešto van dnevnog reda. I trebalo bi, znači, a naročito što je pohvalio samo gospodina Jocića, da je on pošten, znači ispada da smo mi svi ostali lopovi. Ja sam, ne znam da li se... Ne dobacujete sa mesta. Reč ste dobili svaki put. Gospodin Jovanović do sad uspeva da istraje zaista i da... u toj nameri da omalovaži ovu skupštinu i tako dalje, ali ja bih vas stvarno zamolio da ako možete ikako da toliko. Zahvaljujem. I da ograničite možda diskusiju, ne znam, na neki način. Hvala na sugestiji. Prelazimo. Jako kratko, od pola minuta. Nemate pravo. Samo zato što on izvlačio zaključak iz moje rečenice. Nemate pravo na repliku, molim vas, nemojte sa mene. Ja sam rekao da je gospodin pošten. On iz toga zaključuje da sam zaostale rekao da to nisam. Onda bih ja iz tog njegovog govora zaključujem da on misli da ovo je gospodin nije pošten. Molim vas, hoćete da sednete. Hoćete da sednete i da nastavimo sednicu. Ovako se nećemo. Molim vas se, možete da se smijete da vas ne opomenu. Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog odluke o uspostavljanju saradnje u oblasti kulture i obrazovanja između gradske opštine Mladenovac, Republika Srbija i opštine Pale, Republika Srpska, sa tekstom sporazuma. Ko je za?
41 za. Ima li protiv? Nema. Uzdržanih nema. Konstatujem da je Skupština sa 41 glasom za, bez protiv i bez uzdržanih, donela odluku o uspostavljanju saradnje u oblasti kulture i obrazovanja između Gradske opštine Mladenovac, Republika Srbija i opštine Pale, Republika Srpska, sa tekstom sporazuma. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda, a to je predlog odluke o nekategorisanim putevima na teritoriji Gradske opštine Mladenovac. Pravni osnov za donošenje ove odluke sadržan je odredbama statuta Gradske opštine Mladenovac, Zakona o putevima, odluke o ulicama, lokalnim i nekategorisanim putevima na teritoriji grada Beograda, odluke o kategorizaciji opštinskih puteva i ulica, odluke o zaštiti opštinskih puteva i ulica na teritoriji grada Beograda i odluke o nekategorisanim putevima na teritoriji grada Beograda. Predlog navedene odluke kojom se uređuje i obezbeđuje obavljanje poslova koji se odnose na izgradnju, rekonstrukciju, održavanje, zaštitu, korišćenje, razvoj i upravljanje nekategorisanim putevima u naselju, Veće je utvrdilo na sednici održanoj 23. septembra 2021. godine i prosledilo Skupštini na dalju nadležnost. Materijal za ovu tačku dnevnog reda dostavljen vam je na početku ove sednice. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Izvolite. Gospođa Mirjana Simović, načelnik uprave. Poštovani odbornici, ja ću samo u najkraćem da obrazložim ovaj predlog odluke o nekategorisanim putevima. Razlozi za donošenje ove odluke su proistekli iz činjenice da su se u prethodnom periodu izmenili određeni propisi koji regulišu ovu materiju, pa se, znači, promena statuta grada Beograda, statut gradske opštine Mladenovac, odluka ulicama i lokalnim i nekategorisanim putevima, odluka o zaštiti opštinskih puteva i ulica na teritoriji grada Beograda, odluka o kategorizaciji opštinskih puteva i ulica i odluka o nekategorisanim putevima na teritoriji grada Beograda, kojom se na poseban način, znači, regulišu samo nekategorisani putevi i kojom se poveravaju gradskim opštinama poslovi na izgradnji, rekonstrukciji, održavanju, zaštiti, korišćenju, razvoju i upravljanju nekategorisanim putevima u naselju i poslove na praćanju stanja, znači prohodnost, zauzeća, stabilnost i tako dalje, vođenju evidencije o nekategorisanim putevima na teritoriji gradske opštine. U skladu sa ovim propisima o kojima sam pričala, gradskim opštinama su oduzete nadležnosti koje su bile vezane za izgradnju, rekonstrukciju, održavanje, zaštitu, korišćenje, razvoj i upravljanje javnim putevima i ulicama, dok su gradske opštine po ovim propisima zadržale nadležnosti isključivo za nekategorisane puteve i saobraćajne površine u javnom korišćenju unutar blokova koje se nalaze u javnoj svojini. Znači, to su bili razlozi za donošenje ove odluke, izmenama njenim i utvrđivanjem, znači, određenih pravila poštovanja i usklađivanja sa propisima grada i statuta grada Beograda i gradske opštine, bili smo, da kažem, u obavezi da ovu odluku upodobimo sa tim izmenjenim propisima. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja? Izvolite. Nekategorisani putevi spadaju u javnu imovinu kao i kategorisani putevi. I održavanje te javne imovine pada pod teret države. Tu mogu da doprinose meštani, ali samo dobrovoljno i samo inicijativno. Materijal za ovu tačku dnevnog reda ste dali ovde na ulazu. Za razliku od nekih drugih, mi odbornici Srpske radikalne stranke ni po jednoj tački ne stedimo zaludni, pa nismo stigli ni da je pročitamo. Znači, ova tačka, čak i ako ima nešto vredno, trebalo bi da se odloži za sledeću sednicu. Dobili smo je na ulazu. Stigo sam da pročitam samo jednu stavku, zato što mi naslov stavke privuko pažnju, kaže kaznene mere. Odlično.
Znači, već planirate da zavodite harač kakav ni Turci nisu zavodili. Već ih ima. Turci nas nisu kažnjavali ako se ne vežemo na konju ili zaprezi, a vi to radite. Od Đinđića vam ostalo, a vi to ne menjate. Ni Turci nisu kažnjavali kada ne raskrčimo put do svoje njive. Imate pravo da kaznite svakog koji pusti izraslinu, napomenuli ste da ćete kazniti neko ko ne kosi travu i korov, koji je rastao na putu, pored kolovoznog dela, da li je on asfaltiran ili neasfaltiran, nebitno. Travu na putu. Vi tražite da čovjek koji ima imovinu pored puta kosi vama travu na putu, a šta ako pogreši? A šta ako poseče nogu? Da li ste vi normalni, šta vi tražite da kažnjavate? To možete samo stimulativnim merama. Pa da nagrađujete, piše ako sam stigao, onda potpišite tačku za sledeću sednicu da stignem da pročitam. Dakle, možete da kaznite nekoga, ko? Prekidate me, bre. Ja kažem, nisam stigao da pročitam, piše da planirate da kažnjavate, naravno u skladu sa zakonom i statutom, ja sam vam rekao, i Hitler je sve radio po zakonu. Ali ovde se, to da li radite po statutu grada i zakonu, odgovarate pred policijom i pred sudom. Ovde pred biračima odgovarate da li nešto radite u skladu sa interesima stanovnika ili protiv interesa stanovnika, a za oligarhiju lopaju u vladajućoj stranci, na vlasti. Dakle, možete da kaznite ako nešto raste u mojoj avliji. I ja pustim da se širi na put. To što je izraslo u mojoj avliji, to je moja imovina. Ja za nju moram da odgovaram i imate pravo da me na to naterate, imate pravo zakonski da me kaznite ako to ne uradim. Ali ne možete od mene da tražite da po putu kopam šančeve kad pada kiša, da kosim travu, kada izraste trava ili šta hoćete, još da vam asfaltiram, šta vi hoćete? Znači, ne možete da kažnjavate ljude koji ne uređuju. Znači, ne možete nikog da naterate da čisti sneg ispred svoje zgrade. Možete ga motivisati za to. Može ga sam sneg motivisati. Ima dobrih ljudi. Znači, i za vreme Turaka smo sami sređivali puteve, ali nas Turci nisu kažnjavali kad to ne uradimo. Nego smo leteli i išli preko tuđih njiva, tukli se međusobno, ali nisu nas Turci kažnjavali kad ne raskrčemo put do svoje njive. Znači, ne možete ni vi. Znači, rekao sam šta možete da kažnjavate, a šta ne možete. Hvala vam. Zaista, ovo je prevazišlo sve. Evo zašto se javljam po poslovniku. Nisam hteo i malo pre, kada je u više navrata, kada je bilo javnim preduzećima, kada je bilo i onoj malo pre svečanosti po tačkom 7, kada smo govorili, ali ovde konkretno, da on, gospodin Jovanović, bez ružne reči, nas naziva da smo normalni ili nenormalni. To je bilo pitanje. Molim vas, ne dobacujte sa mesta poslednji put. Kaže ovako, član 98 kaže, 98 govori i mora da poštuje dostojanstvo Skupštine. Ajmo da zanemarimo bilo šta drugo, šta on misli i postavlja pitanja. Da li poštuje time dostojanstvo svih nas, bez obzira ko je gde se nalazi? Mi smo svi ovde ljudi, svi smo, hvala Bogu, normalni, ali ne može niko da postavlja pitanje sa tim kontekstom, kao i malo pre kad je paralelu pravio sa Jocićem uz dužno poštovanje čovjeka, kad je on kao da je zaključio mi. Niko od nas nije niti glup, niti lud, kapiramo šta je hteo da kaže. A to sada ponovo... Vi kapirate da sam ja hteo da kažem! Ovdje si mi sudi za ono što sam ja hteo da kažem ljude! On govori za ono što sam ja hteo da kažem! Ja sam rekao da je gospodin pošten, da ja to znam, i za vas nisam ni pomenuo. A on je planirat da sam zašto ja hteo da kažem i neće imati sve priko, a ja ga se po poslovniku. Ja sam se javio po poslovniku i obrazlažem poslovnik. Molim vas, predložit ću vas za udaljenje sa sebe. Molim vas. Sam i ja sam. Molim vas. Još jednom samo da pojasnim. Poslovnik, molim vas. Još jednom pojasnim. Pozvao sam se na član 98. Takođe i u članu 104 slične stvari pišu. Da poštujemo jedno drugo. Ovo što se radi, još jednu stvar, u govoru gde ste vi pokušali da ga umirite u prethodnim tačkama, lupanje,
vika, dreka, to na ništa ne liči. Ne tražim da se glasa, ali da se udostojimo i da se poštujemo kao ljudi. Hvala vam. Može li ja molim vas, ne dobacujte sa mesta, tražit ću da vas izbace sa sednice, može? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje predlog odluke o nekategorisanim putevima na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Ko je za? Ima li protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je Skupština sa 39 glasova za, 3 protiv i bez uzdržanih donela odluku o nekategorisanim putevima na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Deveta tačka dnevnog reda je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o radnom vremenu ugostiteljskih objekata na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Pravni osnov za donošenje ove odluke sadržan je u odredbama statuta gradske opštine Mladenovac i odluke o radnom vremenu ugostiteljskih objekata na teritoriji grada Beograda. Predloženom odlukom vrši se usaglašavanje važeće odluke sa gradskom odlukom koja uređuje radno vreme ugostiteljskih objekata, a koja je pretrpela dve izmene nakon donošenja odluke koja uređuje radno vreme ugostiteljskih objekata na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Predlog navedene odluke utvrdilo je veće na sednici održanoj 23. septembra 2021. godine, koja vam je dostavljena uz poziv za ovu sednicu. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Načelnica uprave, gospođa Mirjana Simović. Poštovani odbornici, evo i sad ću kratko da kažem, obzirom da je naša odluka o radnom vremenu ugostiteljskih objekata na teritoriji gradske opštine Mladenovac doneta krajem 2019. godine i da je u tom trenutku bila usaglašena sa odlukom grada Beograda. U međuvremenu je u 2020. i sad u 2021. godini gradska odluka pretrpela određene izmene, te smo mi na taj način bili u obavezi da i mi ovom našom odlukom upodobimo regulativu vezanu za radno vreme ugostiteljskih objekata na našoj teritoriji. To je jedini razlog zašto se ova odluka menja. Hvala. Gospođa ništa nije rekla o razlogu za promenu radnog vremena. I dokle će uopšte da se, to je ono što sam na početku rekao, razliku između demokratije i robovlasništva. Dokle će lokalna samouprava, koja je pitanje demokratije, da se upušta u privatne stvari pojedinaca ako ničim ne ometaju javni interes. Ako neko zadovoljava buku, što se mene tiče, može kafana ili kafiš, daleko je, ne pravi buku, šta ne ometa ničim. Može kafana ili kafiš da radi celu noć. Ko što bih ja bio protiv da ovde izglasate u koliko će sati moja žena da muze kravu? Tako i on ima pravo da bude protiv. Znači, mi srpski radikali smo protiv svake institucionalne vlasti robovlasničke vlasti nad narodom.
Znači, ja znam da je po zakonu, kažemo, i Hitler je sve po zakonu radio, ali ja se ponosim što sam potomak svog dede Aleksa i Lese Jovanovića, koji je kršio sve te Hitlerove zakone. I mi se borimo, čovjek, hoćete da vam čovjek plati porez i procenjuje, drugačije se to radi. Motivišete mlade na drugi način da ne izlaze u 11 i da osvanjaju u 4 u kafani, ali ne zabranom. Devojko, ako bi se... Malo je virtualan primjer. Ako bi se ja vama udvarao, nikad vam se ne bih udvarao tako što bih vam naređivo da budete moja, nego zato što bih vam nešto ponudio. Vi ponudite mladima nešto da budu bolji, a ne da privatnicima od koji vas lebom rane, da vi ovdje sedite i sedenjem uzme gospođa 2500 platu. Vi tom čovjeku ograničavate njegov rad ako on misli da mu se više, da bih više zaradio na drugi način. Hvala. A da, malo pre, gospodin. Završili ste, zahvaljujem, ne možete pet puta se daći. Da li se još neko javne za reći, izvolite. Poštovana predsjednice, poštovano rukovodstvo gradske opštine Mlanovac, poštovane kolege odbornici, koleginice, poštovani kolega odborniče, niste lepo shvatili izmenu odluke koja je na dnevnom redu. Ovde se ne ograničava radno vreme ugostiteljskog objekta, već se ograničava emitovanje buke iz ugostiteljskog objekta. Znači, radnim danima posle 22 sata, vikendom posle 23. Znači, ne sme iz ugostiteljskog objekta da se čuje nikakva buka. Znači, ovde se radi o stanovnicima koji žive u blizini ugostiteljskih objekta, koji žele normalan, znači mir, žele mir i žele normalno da žive. Znači, to je razlika, znači niste shvatili izmenu ove odluke. A ja sam neko ko ovu odluku primenjuje svakodnevno u svom radu i ko će je primenjivati. Zato vam kažem, znači, malo bolje pročitajte tu izmenu. Znači, nikom ovde ne zabranjuje da radi. Svaki ugostiteljski objekat radi onoliko koliko je sam propisao. Znači, da li će raditi 24 sata, da li će raditi 6 sati, to je na svakom privatniku, to je na svakom ugostiteljskom objektu. Osim, naravno, ako je taj ugostiteljski objekat u stambenoj i stambeno-poslovnoj zgradi, gde mu se ograničava radno vreme. E, to je to. Znači, samo da bi vi razumeli u čemu je izmena ove odluke. Znači, i odluka je, znači, da se usaglasi sa odlukom grada Beograda. Čak i da mi nismo doneli ovu odluku. Znači, primenjivala bi se odluka Skupštine grada Beograda. Tako da, znači, opet kažem, da je nismo doneli i da nismo doneli ovu izmenu odluke, opet bi i komunalna inspekcija gradske opštine Mlanovac i komunalna milicija grada Beograda primenjivali odluku grada Beograda. Eto, toliko od mene. Zahvaljujem. Već ste bili, ne možete. Da li se još neko javlja za reč? Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog odluke o izmenama i dopunama odluke. Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o radnom vremenu ugostiteljskih objekata na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Ko je za? Ima li protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je Skupština sa 39 glasova za, 3 protiv i bez uzdržanih donela odluku o izmenama i dopunama odluke o radnom vremenu ugostiteljskih objekata na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda, a to je rebalans 3 programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Parking Servis Mladenovac Mladenovac za 2021. godinu sa predlogom rešenja.
Rebalans 3 programa poslovanja Nadzorni odbor javnog preduzeća usvojio je na sednici održanoj 22.9.2021. godine i u skladu sa važećim propisima prosledio ga osnivaču na dalju nadležnost. Veće je na sednici održanoj 23. septembra 2021. godine razmatralo materijal u okviru ove tačke i utvrdilo je predlog navedenog rešenja koji vam je sa rebalansom navedenog programa javnog preduzeća dostavljan uz poziv za sednicu Skupštine. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Gospođa Anđelka Milovanović. Odbornici, u okviru rebalansa 3 programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Parking Servis, bitno je naglasiti da je masa za zarade, dakle, ukupan obim poslovanja i ukupan iznos sredstava po programu poslovanja nije se promenio, dakle, samo su se pozicije unutar programa poslovanja promenile što se tiče rashodne stavke, tako da recimo jedna od stavki koja je bitna da se kaže, to je da se masa zarada bruto 2 smanjila sa 24,4 miliona na 23 koma nešto i da su se tih milioni nešto sredstva prelila u planirana sredstva za nabavku dobara usluga i za obavljanje delatnosti javno-komunalnog preduzeća. Za nabavku dobara, usluga i opreme za redovno obavljanje i funkcionisanje preduzeća. Zahvaljujem. Koliko god da je ispravna stavka o načinu, odnosno prvo o planu kako planirate da utrošite sredstva i iskoristite kako više volite. Sredstva prihodovana na ovakav način, da je idealno. Naš narod to ne zanima. Znači, je li vama jasno kad god vam neko otme nešto vaše, ne postoji pozitivno objašnjenje kako će on to da upotrebi da bi vas zadovoljio. Dokle god vi meštanima opštine Mladenovac naplaćujete korišćenje njihove vlastite imovine kada parkiraju vozilo, dotle njih ne zanima kako ćete da utrošite ta sredstva. Vi pljačkate njih jer na silu naplaćujete što oni koriste. Znači, po tački dnevnog reda nije vredno komentarisati kako ćete da upotrebite sredstva koja ste inače opljačkali. Zahvaljujem i nemojte tako, poslednji put vas opominjem da birate reči kad ste za govornicom ove skupštine. Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na rebalans 3 programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Parking Servis Mladenovac Mladenovac za 2021. godinu. Ko je za? Kraj Skupštine. Konstatujem da je Skupština sa 38 glasova za, 3 protiv i bez uzdržanih donela rešenje o davanju saglasnosti na rebalans 3 programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Parking Servis Mladenovac Mladenovac za 2021. godinu. Ovim je današnja sednica završena. Odbornička pitanja. Na kraju sednice, molim vas, ali stvarno ću vas, na kraju sednice... Ako vi završavate sednicu, sednica završena. Na kraju sednice slede odbornička pitanja. Da li imate odbornička pitanja? Izvolite. Gospodo, da vam je jasno da sednica još traje. Gospodo,
Predsedavajuća je rekla da je završena sednica. Izvini, ni lepše od tebe mi nije merila vreme. Na odborničko pitanje, zašto ste prvo oteli privatnu imovinu ljudima? One korpe smo mi sami, konkretno moja korpa, meni je oteta korpa, žičana korpa, koju sam lično kupio gvožđe na otpadu, lično vario i pravio korpu iz moje avlije, moja korpa čak nije ni bila na putu ili ne ograđujem avliju pa je bila u avliji. Na moje oči, vaše komunalno preduzeće mi je otelo moju imovinu, moju korpu, prosulo flaše plastične iz nje i otelo i kaže po naređenju predsednika opštine. Onda na moje pitanje, zašto ste sprečili narod da se samorganizuju sami? Vi ste napisali za odgovor prvo ste napisali da vi planirate u nekoj doglednoj budućnosti kad na vrbi rodi grožđe da organizujete sami reciklažu otpada. Kada postoje ljudi koji moraju baš kod vas da recikliraju, mislim, niste mi jasni. Znači, moram konkretno prvo reći o jednom pitanju. Pitanje, vaš odgovor, ponovljeno pitanje i vaš ponovljeni odgovor. Znači, vi ste na prvo pitanje dali odgovor. Kakav vi zauzimate, kakvi ni robovlasnik, ni Bog ne uzima takva prava kako vi sebi dajete. Znači, vi ste rekli da su se korpe nenamenski koristile. To pitanje ponavlja. Znači, vi ste rekli, moram da pročitam vaš odgovor da bi obrazložio ponavljanje pitanja. Vi ste rekli da se korpe nenamenski koriste. Bez ikakvog sudskog rešenja, šta ste vi iznad suda? Kako nenamenski koriste? Kada sam ja ponovio pitanje da je rekao da ste bez jednog sudskog rješenja, vi ste odgovor samo preobličili i dali ste odgovor... Na svakoj sednici vas molim da konkretno postavite pitanja, da ne vodimo raspravu, nego da konkretno pitanje postavite. Izvinite, gospođo, ako ne raspravljamo o odgovoru, čemu postavljanje pitanja? Nema rasprave, dobit ćete pismeno odgovor, postavite... I pitanje i odgovor... I pitanje i odgovor treba da se čuje na skupštini. Dakle, odgovor na moje pitanje je bio da se nenamenski koriste. Ko je to sebi dao za pravo bez ikakve sudskog rešenja da je neko nenamenski koristio? Čak i da jeste. Čak i da jeste. Ako se mi u selu organizujemo da se ispomažemo u komažena žene, da će sutra da nam zaplene igračke ili je neko procenio da smo nenamenski koristili. Ljudi, reč je o samoorganizaciji stanovništva. Mi smo se sami organizovali da iznosimo PVC otpad u svrhu reciklaže. Vi ste nam oduzeli imovinu sredstva za tu vrstu rada i samoorganizacije da biste vi na kukovo leto kad na vrbi rodi grožđe vi preuzeli tu delatnost, a da li ste se pitali da ja hoću da dam vama na reciklažu? Znači, moja komšinica hoće da joj ja pomažem mužu u nekim samoorganizacijonim poslovima, nećemo vama da damo flaše na reciklažu. Imam dva vagona flaša u avliji, prosto ću ispred opštine, ako i dalje budete sprečavali samoorganizaciju stanovništva. Znači, sami skupljamo otpad, to je samo prvo pitanje šta je sa drugim, nemamo kod za sednicu, ćete prekinuti i da nastavimo sednicu. Nemamo kvoru, nismo završili. Drugo pitanje, treće pitanje, ne date mi da postavljam pitanje. Ne, ne dajete odgovore na pitanje, ko da nikogde nema mozak. Pljačkate narod. Znači, ne smemo... Ako... Ma ne zanima mene kamera. Bogu, ne treba kamera. Sam te pitao za kameru. Dakle, odgovor na pitanje nije adekvatan, znači, odgovor na pitanje je blaže rečeno bezobrazno. Prvo ste rekli, odlučili... Dopunu pitanja tražite u pisanoj formi, dobit ćete sve što hoćete. Nemam dopunu pitanja, ponavljam u celosti istovetno. Tražim dopunu odgovora. Pitanje je identično. Kakva dopuna pitanja? Pitanje je identično, odgovor nije zadovoljavajući. Ajde, ovdje, gdje je odgovor. Odgovor je robovlasnik. Ja vas molim da poštujete ovaj skup i ovo. Vi odlučite, niko nije dužan, čekam, to je neka nešto.
mislim da to nekome nije platio ovde rekao šta. Znači, moja korba, on do moje kuće nije htio da dolaze, mi usamljena kaže ništa. Ja vas molim.